tema za koju smo se negde Milan i ja odlučili je nešto što smo u tom trenutku videli kao nešto što je najsavremeniji i što jeste savremen problem, a to jeste pitanja nasilja nad ženama i način i zbog čega žene pristaju na to i preispitivanje uopšte te teme. I to je nešto što je sve prisutno i o čemu se i dalje ćuti i što je i dalje naš veliki problem i negde mi se činilo da je najviše fair da govorimo o tome i da damo priliku da Sofka zaista u onom periodu u kom je ona najdominantnije ulazi u taj problem, da to izdvojimo u ovoj drami. I mislim da je u tom delu drame, u tom delu romana prosto Sofka dominantna kao lika. Ja sam želela da se bavim jednim snažnim ženskim junakom. To je prosto deo nekog rukopisa koji je moj i koji sam ja mogla u Bori da kažem ok, ovo je nešto što ja znam najbolje da radim.